Zdravo, dragi moji, dragi moji, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u favorite, drogerijske favorite. Ovo godine ću podeliti u dve kategorije. Dobrodošli u drogerijske favorite 2018. godine. Ako želite da saznate koji su to moji omiljeni proizvodi u protekloj godini, u 2018. ostanite uz mene za ovaj video. Ako želite da saznate kako do ovog make-up looka, link će biti u opisu ovog videa. A sada možemo početi sa favoritima drogerijskim. Naučit ću jednog dana. Idemo. Krećemo od... Malo će biti buka, izvine. Odmah se u startu izvinjavam, pošto mi je, su mi drogerijski i high-end pomešani u jednom. Mislio sam da ću ih sve zajedno, ali sam na kraju ipak odlučio da ću raditi odvojeno. Krećemo od primera. Primer koji sam najčešće koristio u 2018. godini jeste, odnosno faktički u drugoj polovini, ali s obzirom da mi bez veze da govorim, druga polovina, favoriti druge polovine godine. Radimo prvu polovinu godine favorite i na kraju favoriti cele godine. Tako da, ali je faktički u drugom delu godine šta sam najčešće koristio, pošto smo u prvom delu već stavili favorite. Favoriti za ovu godinu su, što se tiče drogerijskog brenda i što se tiče primera, jeste ovaj Revolution Pro Blur Stick primer. Znači, ovo ja koristim svaki božji dan. Odlično za moju kožu, odlično za moje pore velike, tako da je ovo moja topla preporuka. Tako da, ko ima velike pore i kome treba nešto što će da ih bluruje, da ih malo umanji, ublaži, sakrije, prekrije, je ovo moja topla preporuka. Idemo dalje. Posle primera idemo na puder, ovako. Moj puder koji sam najčešće koristio u 2018. godini jeste 123 Perfect Bourjois puder. Znači, to je ovaj puder ovde. Znači, ima te kao žute, ljubičaste i zelene korektore u sebi. Odličnu pokrivnu moć, odlično kamuflira to crvenilo moje koje imam na koži. I vratio sam mu se, pošto je davnih dana svi Bourjois puderi su faktički meni bili odlični i ostali dan danas. Ovo je samo što sam gomilu proizvoda isprobavao i onda prosto, ali se na kraju opet vratim ovom proizvodu. Tako da sam poslednjih par meseci se dosta hvatao za ovaj puder. I mu je u broju... Imamo da negde broje. Ako uspijem da nađem, ostavit ću vam dole, a ne mogu da nađem sa trenutno, mislim da je na poklopcu, onda poklopca mi nema. Tako da, da, ovo je definitivno moj... A ima, nam broj je 56, beige, rose beige je moja boja. Idemo dalje, na korektor. Za korektor koji sam najčešće koristio, znači od kad sam ga kupio, ne koristim jedan drugi, jeste Revolution Conceal and Define korektor. To je ovaj ovde, kupio sam i novi koji je malo veći. Ovaj moj je u broju C05. Tako da je ovo odličan, odličan, odličan korektor, znači vrh, top, giga, mega. Idemo dalje. Kada smo stavili korektor, za konture tečne, sam najčešće se hvatao za ovaj Revolution Makeup, Revolution F15 Faced Base Stick Foundation, znači ovaj stick kao puder faktički. Ovo je neka brown nijansa, nju sam koristio najčešće za konturisanje, odnosno bronziranje lica. Tako da gde god ću sam konturili bronzer, malo stavim ovoga, ublendam ga pre nego što setujem celo lice. I jeste malo tamniji, ali se jako lijepo blenda i kada setujete celo lice, umanjite jačinu, intenzitet boje, tako da bude savršen. Tako da, eto, znači Revolution Stick u broju F15. Možda je moja preporuka, ako želite baš za konture da uzmete malo hladniju nijansu, ovo možete koristiti i za konture i kao tečni bronzer, odnosno kremasti bronzer, kako god hoćete, ali je proizvod odličan. Idemo dalje. Mi treba da setujemo sada celo to lice, ali tako.
a za to sam se najčešće hvatao za Maybelline Fit Me Matte & Poreless u broju 120 Classic Ivory. Znači, ovo je bila moja, ono, moj puder za setovanje u 2018. godini što se tiče drogerijskih proizvoda. Idemo dalje. Šta idemo dalje? Kada smo stavili... Da, treba nam neki bronzer. Za bronziranje sam koristio najčešće BH Cosmetics Brilliance Bronzer, Satin Finish Bronzer. Znači, izgleda ovako. I izgleda ovako. Znači, ovo je odličan, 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 odličan bronzer. Znači, ni previše topao, ni hladan, ni jako pigmentovan, ni odličan. Ja ga obožavam i koristim ga non stop. Kada smo uradili bronzing, treba da dodamo malo kontura. Balansirao sam između dva proizvoda, Maybelline New York Master Sculpt paleticu. To je ova paletica ovde, znači ovu nijansu sam koristio. Ili, najčešće, sam se hvatao za ovaj Essence of Eyeshadow and Eyebrow paletu. Znači, ovo je kao senke, i, za senke i za obrve, za senke za oči i za obrve. Ovaj, ali ja sam ovu boju, s obzirom da je savršeno hladna, koristio često i za konturisanje. Tako da, eto, ova dva proizvoda su moja tovna preporuka. Mada ih, ovo mislim da više nema, za ovo nisam siguran. kada smo završili sa setovanjem za baking, ili, ako ne koristim kamene proizvode za setovanje, ako sve setujem sa pudrom u prahu, i, ovaj, ili ako ostavljam baking ispod očiju čisto zbog senki, najčešće sam koristio Flormarov Invisible Loose Powder Silver Sandy boja. Znači, izgleda ovako. Znači, ovo je za mene odličan, odličan proizvod. Idemo dalje. Šta onda stavljam? Onda mi treba rumenilo i highlighter. Za rumenilo sam se najčešće hvatao za ovu L'Orealovu paletu. Infallible Blush Paint. Znači, ove kao neke peachy boje sam uglavnom koristio. Ili uzem neke od njih ili pomešam sve zajedno i dobijem jednu lepu, onako, custom made i predivno miriši. Tako da je to moj drugarijski proizvod što se tiče rumenila koji sam najčešće koristio u 2018. godini. Za highlighter, moj prosto nezaobilazni, ja mislim da ovo već i vrapci na grani znaju, ja mislim da nisam proverio u prošlim favoritima, ali mislim da je on bio i u prošlim favoritima. Ovo jeste Catrice High Glow Mineral Highlighting Powder, znači ovo je highlighter koji je odličan, ja ga već imam dugo, znači ovo je 010 Light Infusion, ja ne znam da li ima da se kupi, da li je ovo bilo neko ograničena serija ili ga još uvijek imam, nisam siguran. Ovo je tako da, ako neko zna, neko ostavi ispod, ja obožavam taj highlighter. Rumenilo, highlighter... Da, završili smo sa licem, čini mi se, jesmo. Jesmo. Idemo na oči. Smo završili sa licem, nismo. Ajde, idemo na obrve prvo, u stvari. Za obrve sam, što se tiče drugerijskih proizvoda, najčešće koristio ovu BH Studio Pro paletu za obrve. Znači, imate kremaste, imate praškaste proizvode, odnosno kamene. Super, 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 super stvar. Znači, toliko, toliko isplativa i toliko ono versatile. Znači, imate hladne, tople, tamne, svetle, kao što sam rekao, kremaste. Praška ste, znači, kakve god hoćete, odlična paleta, vredi svaku paru. A nije ni skupa. Ja mislim da to već i znate. Idemo dalje, kada su senke za oči u pitanje, opet BH Cosmetics Desert Oasis, ovo je moja nešto najkorištenija paleta u poslednjih 6 meseci, recimo. Baš sam se najčešće hvatao za ovu paletu. I to bi bilo to što se tiče senki za oči. Idemo dalje, kada smo već kod očiju, da, najčešće korišćena maskara u proteklom periodu jeste ova Paradise Ecstatic L'Orealova maskara.
Znači, ova maskara je najčešće korisana što se tiče drogerijskih brendova u tekućoj godini. Idemo dalje. Smo završili sa očima. Jesmo. Nismo. Imam olovku za vodenu liniju koju sam najčešće koristio kad je u pitanju bela olovka za vodenu liniju. Jeste ova Essence of Extreme Lasting Eye Pencil. Easy Glide and Waterproof 06 Silky Nude je ova olovka u vodenu liniju. Što se tiče eyelinera, moj drugarijski eyeliner jeste ovaj Curvitude Maybellinov. Znači, ovo je novi, imam negde, evo ga, imam negde i potrošeni stari. Ovo je tako da vam je jasno koliko volim ovaj, kada već imam, ovo još nije skoro potrošen, a već imam naredni kupljen za svaku eventualiju, za svaki slučaj. I idemo dalje, najčešće korištene olovke što se tiče olovaka za usta jesu NYX-ove Slide On, Glide On, Stay On, Indefinitely Turn On Waterproof Extreme olovke. To su ove olovke, znači te olovke za usta su najčešće korištene u proteklih 6 meseci. I uz te NYX-ove sam koristio L'Oreal-ove Studio Secret. To su još jedne olovke koje sam najčešće koristio u proteklih 6 meseci što se tiče olovaka za usne. Idemo dalje, kada smo već kod usana. Sjaj za usne koji sam najčešće koristio jeste NYX-ov Intense Butter Gloss sjaj. Znači, ovako, ova trenutna nijansa je broj 14, tako da mi je ono onako dosta neutralan i mogu ga koristiti u bilo kojoj, da li tamne, da li svetle, ružavi ili samo preko olovke. I šta mi je što zvao? Ružavi, da, tako je. Ružave koje sam najčešće koristio iz drogerije jesu ovi L'Oreal-ovi Lip Paint ruževi. Znači, za ove ružave sam se najčešće hvatao u prethodnih 6 meseci, što se tiče drogerijskih proizvoda. I da završimo sa setovanjem lica za taj postupak, odnosno taj korak sam najčešće koristio Inoxa Finishing Spritz. Inoxa mislim da nema kod nas u Evropi da se kupi, ja mislim da to ima samo u Australiji, nisam siguran. Ako neko zna bolju informaciju od mene, ispravite me, ali da, ovo je Pore Refining Spray, tako da ja sam već rekao i objasnio u nekom od prethodnih videa da šta god vidim da piše da je za pore, odnosno protiv pora, odnosno da umanjuje ili sakriva ili bluruje ili šta god, ja to uzimam, tako da je ovo najčešće korišteni proizvod, je skoro prazan, a eto, imam ga možda u proteklih 6 meseci da je kupljen. Tako da, da, ovo je moj proizvod što se tiče drugarijskog brenda i što se tiče setting spreja. To bi bilo to, dragi moji, drage moje. Nadam se da ste uživali još jednom videu. Nadam se da ste uživali još jednom druženju sa mnom. Nadam se da ste uživali u omiljenim drugarijskim proizvodima i mislim da ću odraditi, ili ako želite da odradim šminku, koristit ću samo favorite iz 2018. godine što se tiče drugarijskog brenda, ostavite mi u komentarima i rado ću uraditi to za vas. I to je bilo to. Želim vam sretne praznike, budite lepi, nasmejani i vidimo se u narednom videu. A do tada, znate proceduru, subscribe, share, like, ljubi vas i voli vaš deki. Bye!